Thank you.
essere quello che stiamo noi. A ogni fine, distruggono solo fine. Ma il disprezzo solo per questo ti faccio quello, Roger, qui si trova la sua causa di una non può spoda. Ma ogni se stanno per pensare la vita di su trova, la metto a sé. Di su trova è. Tanto se ne sta mentalmente solo. Estrema ci sono, non da questa altro mi va. Ogni su trova. Potremmo stoppaggi. Slike gospodina Miloša Petrovića, koji je inače naš, kako da kažem, prvi poznanik iz sveta umetnosti. Miloš Petrović je ovdje imao prvu izložbu slika, samostalnu izložbu slika u ovom klubu i ovo će biti inače i posljednja samostalna izložba slika u ovom klubu, pošto se mi selimo na drugu adresu. Inače, meni je drago što sam i ja eto, imala čast da sarađujem sa ovako vrsnim umetnikom i što sam imala čast da ga upoznam uopšte. I ja ću sad samo kratko reći da je današnja izložba sa motivima iz Vojvodine, iako je gospodin nam došao iz Kruševca, iz opštine Kruševac, toliko je, bio je i u Laćarku, jesu. Toliko je zavoleo Vojvodinu da je rešio da danas napravi izložbu samo sa motivima Vojvodine. Pa mi smo za ovom priliku pripremili program koji će ovako biti prigodan u vojvođanskom stilu. Sa nama su tu pevačka grupa Romanse, verovatno ste čuli za njih. Naše drage gošće uvek. Tu je naša pesnikinja iz Ljubitelja lepih reči, gospođa Božana Šimić, koja isto jako lepo piše, čućete. I tu je sa nama naša nezabilazna gospođa Bernadeta, koja će i voditi program. Bernadeta, izvolite, hvala vam. Volim je od štala do oltarskih dveri i od blata do pšenice, kaže nam Miroslav Antić u svojoj pesmi Vojvodina. Volim toplu od sigarskih udala i blagdanskih počenaša, vršidbenu i zadušničku, smeđu kao devojačke pletenice. Ta Vojvodina Ašova, pritvi, molitvi i šanara, zarasla u želje, u laž, u borbu, u izdajstvo i ljubav. Volim je jer svi smo široki i obični, kao ova ravnica.
jer smo i veliki i prokleti na ovim zelenim travama i milion suludih rumenih zvezdanih ptica večito će da pršati nad našim umornim glavama. Volim je koliko je zla i dobra, volim je podjednako. Prspekte kaj si je zvezda u kosi drveća njenog. Uvek će biti krovova pozadi, krova svakog, jer uvek se rumeno nastavlja na rumeno. Volim te što si prosta, sirova, divlja tako i tako mnogo luda. Volim te, volim, oprosti. Ti od ponosa i stida, od džinđuva i vaške, ti ljuljaško i rako, žut zubak smet ne skrivaj. Pevaj pijano, radski, mađarski, tocki, vlaški, makedonski i lički preko dalekih njiva. I tako do smaka sveta. Najteža zemljo moja, sa ukusom škatla, krvi, hleba i sađa. Od paoske sam lepote radosti, psov i znoja, razdrlji prstu i gutaj. Ja ovu zdravicu plaća, to jest, Miroslav Antić plaća ovu zdravicu. Hipoteku, pa će manje voleti, ne dirajte mi večeras u spomenu. Prostrano nebo krasi, ravnice i žitni talasi,
Njene utrine i zelene pučine, ja joj se divim i ponosna sam što u njoj živim. Volim je više od mora, jer nju nam krasi lepa Fruška gora. Ona se tu zatekla, ko da je pred Ravnicom klekla, tu se izgubila, ko da se u Vojvodinu zaljubila. Volim je kad u njoj košava duva, ona zna nekad i da gruva, tada ona polja čuva, polen prati, u svaki cvet svrati, a kad se smiri, ona sve opraši i namiri. Zimi smetove stvara, tada od nanosa snega brdo dočara. Volim je kad se novogodišnje doba rađa, kad se proleće od zime oslobađa, tad zelena polja postaju zelenija i mlađa. Volim je kad se u junu sve zatalasa, tad su polja puna zlatnog pšeničnog klasa, ona se njišu, ko da na poljima dišu. Volim je kad jesen dođe, kad sazri kukuruz i grožđe, sve miriše, sve zrelo, na breklo se njiše i počnu da padaju jesenje kiše. Volim je kad zima zavlada, Vojvodina je ko neka mlada, sve je ravno, sve je belo, put, grad i selo, kod Boga pravo umetničko delo. Volim je od banatskih dina do Dunava i njegovih širina, usred tog zelenog mora, velelepna Fruška gora i bačkih ravnina, Palića i njegovih vina, banja i svih prirodnih blagostanja. Volim kad neko u Vojvodinu svrati, on se dobrog jela lati, crnog vina, debelih slanina, tu se jedu čvarci i kurke, svinje i ćurke, pored jela i pića tu ima od sala salčića, od bundeva savijača, od maka štrudla i kolača, pogača i krompirača. Volim je zato što je prašnjava i blatnjava, što je meka kad se razlije reka, podvodnu i blagorodnu, kukuruz zreli i pesak vreli, noćne žetve i useve beričetne, kad kombajni žita kose, kad debu i nevremenu prkose. Volim je zato što je ona cijela sačinjena od tih dela, od Srema, Bačke i Banata, sve od zelenog i žutog zlata. Ona je ko velika kapija gde se mnogi svet svija, ima raznih nacija i raznih generacija. Volim je zato što je naša žitnica, naša uzdanica, ona nas hlebom hrani, ona nas od gladi brani, ona je bez kraja i bez kuće, samo ravnica, šaš i niske kuće. Volim je zato što je naša kad je puna i prazna flaša, kad se radi, kad se sa kolačima sladi, čuvam je milu dok žito raste u njenom krilu i što paorske ruke uz velike muke nikad ne odstupe i uvek zrela žita na vreme sa atara skupe. Volim je zato što je u blatu, u prašini i asfaltu, što hleb od paora do mlinara i pekara svoj put utire i stvara. Ponosim se što mi je pri srcu bila i što je uvijek tako dobra bila. Volim je zato što tu živimo svi skupa, ko neka pomešana trupa. Vetrovi su nas mnoge doselili i u Vojvodinu da živimo opredelili. Volim je što svima čini na volju, čuvajmo je jer nemamo volju. Zona ne čuje, ko je za...
zara opila, žuta ruža s Dunava. Neću, neću zoru prespavati, neću, neću dragu prežaliti, neću, samo da još jednom čujem ja tamburaše z Dunava. Neću, neću zoru prespavati, neću, neću dragu prežaliti, neću, samo da još jednom čujem ja tamburaše z Dunava. Suza moje mladosti, recite joj da bez nje nestale su sve, sve nade ljubavi, sve tuge radosti, i da je volim još i ne mogu bez nje, bez ruže crvene. Recite joj da bez nje nestale su sve, sve nade ljubavi, sve tuge radosti, i da je molim još i ne mogu bez nje, bez ruže crvene. Prošla je već godina, neubrana ljubavi, još si bol jedina uspomena mladosti. Recite joj da bez nje nestale su sve, sve nade ljubavi, sve tuge radosti, i da je volim još i ne mogu bez nje, bez ruže crvene. Recite joj da bez nje nestale su sve, sve nade ljubavi, sve tuge radosti, i da je volim još i ne mogu bez nje, bez ruže crvene. I da je volim još i ne mogu bez nje, bez ruže. Koja će nam reći par reči o ovim slikama, o našem Milošu, pa malo da razjasni bolje, jer jedno je gledati, a drugo je i uz to čuti nešto o tim slikama. Dobro večer. Dragi prijatelji, verujem da ste prijatelji čim ste ovde i želite da svom prijatelju pričinite radost i zadovoljstvo. Ovo izlaganje počinjem jednom neobičnom rečenicom koja je pre 166 godina izgovorio francuski slikar, vrsni impresionista Camille Pissarro. Srećan je onaj koji može videti lepotu u običnim stvarima, tamo gde drugi ne vide ništa. Sve oko nas je lepo, treba samo umeti gledati. Ova misao važi za svakoga ko se slikarstvom bavi, posebno i za našeg kolegu Miloša Petrovića. Naš kolega je lepotu pronašao u običnim stvarima, tu oko nas, koje ga okružuje. Ne zaustavljajući se na tumačenje rečima, on skrivenu lepotu dokazuje svojim slikarskim jezikom. Na njegovim platnima oživljavaju zabati i kible starih vojvođanskih kuća,
beskrajna žitna polja, salaši okruženi bagremima, razlokani seoski putevi, kapije i davno zaboravljeni kibic fensteri. No, ono što dočarava pejzaž nisu motivi, već Miloševe boje. Bezbroj gama, tople žute, okera, narandžaste, crvene i tople braun. A iznad svega pejzaža nebo, sunčano, veliko, beskrajno, toplo, usmiraj dana. To Miloš sve dočarava bojama. Topli i nežni tonovi zovu nas da i mi za tren uđemo kroz kapiju. Provirimo u život malih, običnih ljudi, čiju srdačnost da dočekaju gosta. Pogačom i solju priznaje ceo svet. Tako prostori Miloševim bojama, rumenim i toplih, ožive pred nama kao vreli letnji dan i zaigraju u oku. Tako vraćamo u život vreme prošlo, u škripu đerma i setno lepetanje crkvenih zvona. Sklad toplih boja i višebojnih gama istih, dobrim koncepcijskim rasporedom, bogatstvom sitnih detalja, vraća nas, što Miloš svojim slikama to i dokazuje, da je oko nas sve na neki način lepo, lepo i da treba samo umeti gledati. Poželimo mu da još vidi i stvara. Predajem reč našem umetniku. Meni je sad ostalo posle oko divnih reći moje prijateljice, pre svega, onda koleginica, možda malo hiperbolično, nema veze, nešto je ipak tu stoji. Dakle, želim sve da vas pozdravim, koji ste došli, meni dragi rođaci, prijatelji i kolege slikali, i da vam se zahvalim onako od srca na svom tome. Ako mi dozvolite, nekoliko reći bih ja rekao svojim slikama, eto, nek se ja čujem. Možemo što treba. Da odmah kažem. Želja mi je bila da to sa jednom koleginicom uradimo zajedno, upravo Vojvodinu. Vojvodinu onako kako ja vidim za ovih 50 nešto godina, moram se pohvaliti i profesionalno jer sam bio u prilici da vidim i da prođem i tako dalje. Nešto sam koristio slike, fotografije svoje i tuđe, da ne kažem sve i tako dalje. Imam priliku da dobijem kalendara od svog sina, pa onda sam nešto iz tih kalendara vadio. Nije bitno to. Ja sam u svaku tih slika pokušao da sebe nešto vidim tamo i tako dalje. Ono što hoću danas da kažem, to su vojvodinski salaši. Čitav lajtmotiv, čitav izbor izložbe moje u stvari su salaši. Tuga je to jedna, ja sam kao neki lovni stručnjak u komisiji za pregled lovišta po Vojvodini i tad sam imao priliku da vidim te salaše. Jad i beda, da vam kažem, rat je učinio svoje, komasacije, rondacije i tako dalje, sve ono što prati, nestalo je biroša, nestalo je zainteresovanih, oni koji su zainteresovani pravili su vikendice na Fruškoj gori, a nisu obnavljali salaše, salaše su obnovili ugostitelji i lepo na njima zaradili. A ja sam onda od tih salaša, ruiniranih i ne znam kakvih, bez drveća, pokušao i napravio. Svaki sam okrečio, lepo doterao, zasadio neko drvo i sad vi vidite neke divne salaše, iskreno rečeni, ne postoji ni jedan u Vojvodini takav. Ali bi ja želeo da se to ponovo obnovi i da neko tamo, pored tih vikendića, ne znam čega, opet napravi te salaše koji su uvek bili i ostali lepa slika Vojvodine, bar onako kako sam ja znam. Evo, tih par reči sam htio da kažem. Ostale slike su već poznate od ranije, tako da je tu i Dunav, i Tisa, i Fruška gora, i tako dalje, i Lašćerak, naš, moj, supruž, kako bi rekao, jedan gospodin tu prisutan, malo pre, tako dalje, nezaobrezna tvrđava, utovar žita, i tako dalje. Hoću da kažem sve ono što karakteriše Vojvodinu, u malom, skromno, pokušao sam da naslikam. Hvala vam na pažnji i hvala vam što ste došli. Hvala vam što ste došli.
Po recviti slika i svega, ja mislim da će naš Miloš biti zaista osnivač amaterskog realizma, što se onako nam mnogo dopao taj naziv, još ne postoji, ali mislim da će negde biti utkane njegove reči o tome. E sad, ja bi više o Milošu. To što toliko dugo crta i slika od svojih gimnazijskih dana pa do danas govori koliko u njemu postoji ljubavi, upornosti i strajnosti u svakom pogledu. To iskazuje i kroz svoju porodicu, ded Ivan deda, suprug, otac, a ja bih želela da bude i pradeda, pa da bude najbogatiji čovjek na svetu kao moj deda. Naš član više od 10 godina i to kao predsjednik i kao potpredsjednik na koga uvek možemo da se oslonimo. Pruža nesebičnu podršku i tu je da nam pomogne sa svojim bogatim iskustvom. A moram da kažem da sam za ovo kratko vreme primetila kada je ljut, onda ste ga jako razočarali. Kada ćuti, onda ne želi da vam kaže ono što misli. A kada treba da vas pohvali, onda zaista ne bira reči, zaista vas hvali. Tako da, to sam nekako otkrila za ovih par meseci. Meni je lično veoma mnogo pomogao da se snađem u ovom za mene neočekivano preuzetim dužnostima. Volela bih da mogu da otvorim i 10. Miloševu samostalnu izložbu i sa zadovoljstvom želim da vam kažem da je ovim svečano otvorena izložba. Zamolim vas da ostajete se malo družimo posle svega. Ne, zato što Peđa će sutra